Ja sam se vraćao pod potpuno hipoksijom zato što bez kiselnika na vrh nazad i onda kad je totalno, onda ja sam se gasio. Odspavam, ne znam, 15-20 minuta, možda i više, nemam pojma koliko. Dobro je da si imao kontrolu da se probudiš. Pa nije to kontrola, to ne znam. Što sam se budio, ne znam. Dragan, dobrodošao u naš Outdoor Tested kanal ili podcast, već ni ja ne znam kako se to sve zove. Izuzetna nam je čast, ali iskrena čast da te ugostimo prvo u našem domu, a onda u ovoj emisiji i da popričamo malo i o svim doživljajima i opremi, i o svemu iz tvog stvarno bogatog iskustva. Hvala, bolje vas našao. Tako je. Svakog od nas je nešto navelo da počne da se bavi prirodom, boravkom u prirodi i takvim stvarima. Šta je tebi bio taj okidač da kreneš? Pa, iskreno, nemam ja okidač, znaš, ja sam odrastao u prirodi. Meni je na neki način to odrastanje na selu i ta brda oko tog mesta gde sam odrastao, u jednom selu pored Užičke Požege, bilo jedno mesto za igru, za istraživanje i nisam silazio sa tih brda kao dete i to je priroda mi je neko moje okruženje, najnormalnije. Odrastao sam s druge strane na reci, loveći ribu rukama i loveći ribu tako što smo svako je dobio zadatak, jedne godine ja babi ukradem zavesu, napravimo mrežu, druge godine neko drugi. I to odrastanje u prirodi, to je tu sam svoj na svome. I tako je to krenulo suštinski. I onda je ceo život kasnije u stvari potraga da se vratiš u to detinjstvo, taj osjećaj tog penjanja tamo po tim brdima. Onda sam i ostalu decu iz sela polako uvlačio tu priču, kao idemo na izlet, ponesite ćebe, malo ćemo da krademo trešnje, malo ćemo da popnemo neko brdo tamo i to je to je u stvari osnova. Sad kasnije, počeo sam tako 89. pazi, to je prošli vek, na nekom tečaju u alpinizmu u Sloveniji, ali iskreno nisam se nešto, ja sam tu primio to. Bio u okviru vojske, neki deo posla, tečaj kod tečaj, kasnije opet te neke obuke, ništa posebno, mislim, ali suština se desila kasnije kada sam pred tačno 30 godina otišao prvi put na Himalaje. To je bila ta prelomna tačka koja... Prelomna koja te zarazi, znaš, i ti kad odeš, mislim, moje lično odlazak na Himalaje bio je, ne znam, ja kao da sam otišao jedan čovjek, vratio se drugi. Totalna transformacija, znači, ne znam, nešto se desilo i neka euforija, neko ludilo i onda sam samo kasnije razmišljao kako da se vratim tamo. Znači, sve se svodilo na to i taj prvi odlazak je bio igra slučaja opet, ali... Ništa planirano. Ništa planirano, ma drugar jedan je to imao ideju i kao, ajde da tražimo. Mislim, to je za film, priča, kao, ajde da tražimo sponzore i kao, to je isto onda Jurnjava 90. Znaš, da. I na kraju skupimo novac za jednog od nas dvojice i kao šta sad, ko će da ide. I ta drama, na kraju se odlučilo, aj bacamo novčić, pa ko dobije, na kraju ja dobijem i odem na Himalaj, to mi odredi ceo život. Eto, prekretna tačka, bacanje novčića. Vrlo često i neka sreća, ono što je... Pa ne postoji slučaj, ja ne verujem u slučaj. Sve ima svoje. Znači, verovatno bi ja otišao na tih Himalaje, možda i kasnije, ko zna. Znači, a tamo... popeo sam neki, da kažemo, mali vrh, mislim, u odnosu na ono što sam kasnije doživeo, to je početak, bio na 5.500 metara i volim da kažem, bio je dovoljan jedan udah i jedan izdah tog vazduha. Na toj visini. 5.500 uz direktno, uživo live prenos Everest ispred tebe, taj vrh i vrh Everesta je 7 km, a 7 km je kao ovde 700 metara. To je ogromno i to neko, ne znam, desilo se neko usisavanje neke energije i onda kad sam se vratio ovde nazad, prvo osjetio sam strašan mir. Osjetio sam da je nešto ovde drugačije, da je neka druga energija,
ta kolotečina svakodnevnog života, urbani život, sve to, samo se ubrzavaš. I onda shvatiš, tamo je mir, tamo se osjećaš bolje, tamo imaš više energije nego ovde, na neki čudan način. Iako tamo treba da imaš trebalo bi obrnuto. Da. Obrnuto na velikoj visini hipoksija, manje kiselnika, ja sam tamo bio 3 puta jači i bolje sam se osjećao. A ovde kao treniram, tad sam trenirao kao lud, i kao sve super, jak sam, ali nije to, nešto fali. Fali nešto. Je li to bio taj prelomni uspon koji je na neki način odredio tvoju karijeru buduću? Jeste, to je početak bio. Znači, to je bilo pre 30 godina i onda, a nije samo to kao želje za dokazivanjem, da sam bio, znači, do nekih, recimo, od pre 30 godina, pa negde do 2004. To je to lično neko dokazivanje, kao svaki sportista što postigne neki cilj, neki rezultat. I nije samo to bilo taj prvi put, nego ta kultura, tamo narod. Ti izađeš iz jedne zemlje koja je bila u izolaciji. Znaš, sam 90-ih i nije bilo interneta, tako? Tako je. Nisi znao ništa o spoljnom svetu. Ako si nešto ugrabio neku knjigu koja je bila i retka, ali to je, čitaš knjige i to je, teško ih i nabavljaš. Ali onda kad odeš tamo i vidiš taj svet i neke druge ljude i kao ček, ima tu, nije to tako sve usko i odjednom počneš malo da celu situaciju odzumiraš, gledaš malo širu sliku, razmišljaš na drugi način i to je taj početak. Ti prvi usponi nisu bili toliko fizički zahtevni, ekstremni i ostalo. Šta je tebi bio najekstremniji, fizički najzahtevniji uspon? Pa nije da nije. Znači, to svako učenje... Ja nisam imao od koga da učim ovde. Ja sam, što kaže moj sin, sam sebe stvarao. Znači, to je taj moment da ti probijaš neke granice. Prvo, s jedne strane, imaš petlju, hrabar si da probaš nešto. Drugo, morao si brzo da učiš. A opet si mora da imaš i nekog učitelja, mora si da imaš neke ozbiljnije ljude, ali ti ljudi su iz sveta, ti ljudi nisu odavde. Ja sam učio na Himalajima, odrastao sam tamo. Znači, u njihovim ekspedicijama, u njihovom okruženju. To je jedno mikrookruženje, recimo, od te ekipe iz 90-ih, od koje sam ja učio, danas samo 3 živa. I mi nastavljam dalje komunikaciju sa tim ljudima i to je jedna ovako divna priča. A drugo, učiš od tog lokalnog stanovništva, od naroda Šerpa i njihovog znanja, njihove kulture, tradicije, sve to nekako povezano, jer energija tih planina i energija njihova je negde usklađena. I mora da bude s obzirom da su deo toga, nisu samo da žive. Oni mogu i da se odsele odatle ako im je loše. Pa dešava se da oni odu u Katmandu da završe školu, ali se vraćaju se i kažu ovde je najlepše. Iako je surov život i tako dalje, tako dalje. Sad, svaki uspon kasnije, posle tih Himalaja, Mont Blanc, nakon Kagva, jedno za drugim, to je jako brzo išlo. I onda smo igrom slučaja opet došli u kontakt sa jednim od tih velikana himalajskih da kao organizuje ekspediciju na vrh preko 8000 metara. Bilo je kao, možemo li mi to? Ali nismo razmišljali o tome, nismo razmišljali nikad na taj način, pričamo o Goranu Ferlanu i meni, nas dvojica smo 90 to započeli, nikad nisam razmišljao kao šta može da se desi, nego razmišljao sam o tome kako da rešim problem. I zahvaljujući tome i tom rešavanju problema, prolazku kroz njega, sticalo se iskustvo. To je najbolji recept da naučiš nešto novo. Puno padova, puno uspona, gore, dole, sve to je jedan roller coaster, ali stravično iskustvo ostaje. I to najbolje učiš na sopstvenim greškama. Tako je. I onda smo krenuli, nije bilo baš to tako lako, znaš da ja se kažem... Pogotovo 90-ih sve, Pa nisi mogao da odletiš iz Beograda. Išao sam u Budimpeštu, pa smo morali da, a o novcu da ne govorim. Pa, otprilike, računao sam, znači nama je trebalo 3 puta više vremena, ako ekspedicija traje, na primjer, mesec dana, nama je trebalo 3 do 6 meseci da jurimo
sponzore ovde, da nađemo ko će to da finansira. To i energije vremena. To je Pogotovo ono doba kad su plate bile 3 marke i tako što. Pa nije, to je 94. Kasnije, prekinuo, to je kasnije bilo. Već je nekako to, pa ne znam, imali smo sreće. Motor glavni za pronalaženje sponzora je bio Goran. Da. Nekako ima on tu neku energiju pozitivnu i upornost i stvarno je čovjek koji ne odustaje. Međutim, kad smo popeli i Čoju, 99. Alma Dablam, trebalo je 99. da idemo na proleće na Everest, ali nismo zbog poznatog bombardovanja, pa smo otišli na jesen na Alma Dablam, popeli to i onda 2000. ja sam mislio da definitivno on penje Everest, mislim, šta. I kondicijno je bio jači i bolji od mene i čovjek predodređen za neka ekstremna fizička naprezanja, šta je znam. Međutim, neki klik se njemu desio tamo na planini, strah iracionalni nešto, i on je odustao na nekih 8600 i nešto metara. Prilike na 8711 je južni vrh, on je negdje ispod južnog vrha odustao. To je sad u glavi neka njegova... A to je normalno, to ljudi možda i ne shvataju da jednostavno se nešto desi u trenutku. Pa neki psiholozi kažu to je ono kao strah od uspeha. Da, šta ćemo posle? On je mi rekao tad kao, znaš, preko čeka ne razumem, zašto si ti sad odustao? Pa kao, ja sam mislio, njemu je prošlo kroz glavu, da ja mogu da popnem, ali sam pomislio da ja ne mogu da se vratim. I strah ga neki uhvatio tu. Međutim, ono kao bila priča promazljene, međutim u vaznom kampu kad je sišao, ni traga nikakve promazljene, to je bilo pseudo neka. Da, pa dobro, svako sebi sklopi neku priču. Tako da to je to. Sad, Everest je tu daleko najteža priča za mene bila, da sad, s obzirom na posledice koje imam zdravstvene, da sad mogu da vratim vreme, nevjerojatno 100% bi ja tu na tom istom mjestu da je Goran odustao, rekao njemu, ok, vraćamo se zajedno, ajde, nema veze, ali onda je to, znaš, to sam ja, to je moj mentalitet, jer se kasnije to pokazalo da nikad nisam odustajao kad je neka najveća frka, meni to bio motiv da rešim problem, da vidim kako ćemo dalje, to je to. Tako da, deo toga i dan danas u meni u nekim drugim stvarima u životu, osjećam to, znači, sad se nešto kao bavim poljoprivredom, zdrava hrana, proizvodim hranu, voće, povrće za porodicu i tu se dešava isto i slične stvari. Nešto pogrešiš, priroda te nadmudri, slično kao u planini. Ali nema veze, idemo dalje. To je to u stvari da te učiš. Ekspedicije te nauče nečemu za život u dolini. Naučite mnogo, ako hoćeš da učiš. Ako ima ljudi koji ne žele da uče, odnosno neće da se menjaju. Znaš, prvo naučiš da se ti, šta naučiš na planini? Prvo naučiš da ti biološki, kao biće ograničen. Nisi ograničen na nešto, da. Postoje granice i da preko neke granice ne smeš da ideš. To je prva stvar. Druga stvar je što ti u planini, znači, naučiš da, po meni, odnos planina, ti lično iznutra, to je razvoj po vertikali. A odnos ti drugi ljudi, to je učenje po horizontali. I sad, znači, ovo je neka duhovna priča, lična tvoja, jer ima ona čuvena izreka, samo se čisto zlato u najvećem ognju sažeže. To temelje, znači, ne znam da imam na isto izreka kao ono što te ne ubije, to te ojača. Da. To je taj neki razvoj i to je to što ti učiš. A u stvari imaš šansu da praviš neku komparaciju između onoga što tamo naučiš i u svakodnevnom životu ovde da to primjeniš i da, pre svega po horizontali, da učiš o drugim ljudima. Znači, ekstremne situacije pokazuju ono što potiskujemo. Znači, svaki drugi čovek je nama ogledalo, u stvari. Da. I mi se ogledamo. I ima jedna divna izreka, mislim da je to Jungova izreka koja kaže sve ono što želimo da sakrijemo od drugih, u stvari privlačimo tu vrstu ljudi ka nama. A sve ono što je to što mi potiskujemo i vidimo u njima, to nas najviše nervira. Da. I to je taj moment koji, kroz stalno ta interakcija u ekstremnim situacijama i ekstremnim
naporima u Himalajima, to izbija to iz ljudi, to... Gde ljudi nemaju više snage da sakriju to, da Pa, nema potisnu. maski, potisnuti bes, iracionalni strahovi, sve izbija i onda svako te nervira. Očigledno i ti nosiš to u sebi. Onog momenta kad ti shvatiš da ti treba da se menjaš i da postepeno se smiruješ, naladiš neki mir, to znači da si napreduješ i odjednom se pojavljuju neki bolji i kvalitetni i smireni ljudi oko tebe. Znači da si ti na dobrom putu. To je neka moja priča kao kasnije, kad sam krenuo da vodim. 2001. godine sam kao vodič odveo prvu grupu na Himalaje. Znači to je bilo pre 24 godine. To je isto ta interakcija kao vodič, dok radiš, učiš, u stvari ti se daješ njima, ali ta povratna informacija ti se kroz to razvijaš lično i sve kasnije, sve lakše i lakše i sve bolje i bolje. I odjednom sve su neki bolji ljudi koji dolaze, ako je ti pripremaš i vodiš na te Himalaje. To je, mislim da to je suština tih nekih lekcija koje naučiš tamo. Koje ćeš naučiti ali ima ljudi koji su toliko zgrčeni da ne primaju. Ne, iz straha. Ono ključna istočnjačka mudrost jeste kao pusti. A to masa ljudi ne može da pusti. A to ima veze sa našom kulturom ili ima veze samo sa vrstom ljudi koje... Mislim da to ima veze sa vrstom ljudi, svuda je to na svetu. To sam pričao sa mnogima, onako koji su i stariji od mene i mnogo više vodili ekspedicije u Himalajima. To je stvar karaktera. Jer, A nije ona priča, jedna naša prijateljica koja je vrhunski matematičar, ali isto i alpinista, kaže nisu matematičari ludaci, nego matematika privlači ludake. Tako je. To su... Ima tu još jedna priča o tome koliko tehnologije, nove oprema, o čime se vi bavite, sve to, koliko ljudi, ja to mogu da primetim u zadnjih 25 godina, kako i energija, i fizička kondicija, i neotpornost na stres, kako raste kod ljudi, znači ljudi su sve nekako slabiji i slabiji. I onda sad kao da li je to zbog, ne znam, nove tehnologije, opreme i šta znam, ili je neki drugi uzrok. Mislim, upravo je obrnuto. Ta nova tehnologija i nova oprema nas čini slabijima. Idemo linijom manjeg otpora. Tako je. I koristimo svaku priliku... I oslanjamo se na nju previše. Da bude što lakše i lakše. Naprimjer, danas ja gledam mladi ljudi, to je već veštačka inteligencija, ti već određuje kao, vremenska prognoza, taktiku... U koju veruješ 100% kao da je zapis. Ali šta je to najgore? Nema, nikakvo iskustvo se ne taloži. Znači, neko drugi donosi odluke za tebe. Onog momenta, kad prestaneš ti da donosiš odluke, da preuzmeš odgovornost za te odluke, ti nemaš šansu da se razvijaš. Znači, bio si na Beo Hiking Festu, pa to je ta priča o ličnom nekom razvoju, da nije isto ostariti i sazreti. To su dve različite stvari. To kad si rekao na predavanju, baš je bilo fenomenalno. Ostare, ali ne sazre. To je to, ti koji ne mogu da puste, koji su zgrčeni stalno i tu si desi, tako ti život prođe. Dao si mi super šlagvort, u suštini cela ova naša priča, Outdoor Tested jeste nekako okrenuta prema opremi, ali oprema je samo mali delić svega onoga što bi u stvari trebali i mi sami da naučimo, a i mi sami da nekom podarimo. Počeli se da pričaš koliko u stvari ti sad srećeš gomilu ljudi koji su iz modernih tehnologija, koji su jednostavno napredni što se tiče, imaju mogućnosti da nabave sebi dobru opremu. Koliko ih to stvarno, koliko im daje u stvari lažnu sigurnost, lažnu osjećaj sigurnosti? Tako je. Znači, to si baš dobro uočio. Krije se. Svako prikriva svoje te strahove i onda pokušava da kompenzuje to sa nekom super opremom. Međutim, danas sam primetio, pošto je, mislim, tu društvene mreže igraju veoma bitnu ulogu kako sebe predstaviti drugima,
Važnije je kako uklopiti boje u opremi, nego kako je to... Posle 100 godina razda u maloprodaji, muka mi je toga bilo. To je bitno i lokacija gde će fotka da se napravi, sve to mora da se uklopi, da se pokaže kako si ti super heroj i kako si u stvari bolji nego što jesi. To se promenilo, u stvari, zahvaljujući opremi i društvenim mrežama. Kako je to bilo pre, kad ti u stvari i nisi imao opremu? Izvini, ja se se... Evo, sad ću da objasnim jedan prost primer, znači, evo, pričamo u slikama, znači, slika jedna, odeš na ekspediciju koja traje mesec ili dva, znači, nemaš telefon, nema interneta, satelitske komunikacije, nema ničega, završi se ekspedicija, ti se nikom ne javljaš, niko ne zna gde si, šta se dešava, dođeš u Katmandu, uzmeš telefon, fiksni, zoveš i kažeš, sišao sam u Katmandu, živ sam. To ti je ta priča. I to je tako bilo, znaš. A drugo, nisi imao ni mogućnost neku sad da predstaviš sebe kao nekog heroja, kao nekog, znaš, to je, ili da privučeš pažnju drugih ljudi. Znači, nije bilo mogućnosti, eventualno, da dođe neki časopis, pa da izađeš u nekom časopisu, pošlješ neke slike, oni napišu neki tekst i tako. To je bio maksimum tada. Ali nije ni bilo bitno. Nije ni bilo, čak, ja znam, kasnije, posle 2000-te pa na ovamo, sretao sam ljude koji popnu prvenstveni smer u Himalajima. Njih dvojica pocepani se vraćaju, iskidani, baš se vidi iscrpljenost stravična, i silaze onim klasičnim putem tamo kroz Kumbu region ka Lukli i sretneš da ste bili kao, pa popali smo tamo taj severnu stranu Kantengao. Kao, čekaj. Kao, to je wow. Pa kao, ne, i niko to... I to je to. To je njima dovoljno. To je njima dovoljno. Danas to je nemoguće danas. Pričali smo do sada kako ta moderna oprema u stvari nam je daje neku lažnu sigurnost, daje neki osjećaj da mi sve to možemo. Kako to bilo ranije, kad te opreme u stvari nije ni bilo, ste imali u stvari neku savremenu opremu za to doba? Pa nismo, sve zavisalo po principu koliko para, toliko muzike, znaš. Zato smo i peli Amadablam u zimskoj sezoni, zato što je duple jeftinija dozvola. Niste imali para za letnju dozvolu. Naravno, a od opreme, evo, nisam sad donao neke fotke sa Čoju, gde na vrhu stojimo nas dvojica, neku zastavu sponzora, držimo niti rukavice na rukama. Skinuli smo to kao okeje, na brzinu, perjena jakna šivena u Katmandu sa nekim kokošijim perjem, ko znaš čim punjena, vire i perje na sve strane. Baš je perje, nije paperje. I neka, onaj naočare goggles, ali vidi se da je to staro, ko zna koliko. Baš onako smešno izgledamo. I sa tom opremom danas ne bi niko išao ni na zimski uspon na neki vrh od, recimo, 2500 metara na Balkanu. Da. Jer kao neozbiljno je i tako dalje. Ali dobro, ne mogu ja sad da, kao da žalim za prošlim vremenima, ne. Jednostavno ide vreme. Ali čekaj, mislim, vi ste to normalno popeli, niste imali ne znam kakve posljedice, sve okej bilo... Pa ne, ali smo bili nekako čvršći, otporniji. Ne znam, drugačije smo odrastali. Nismo odrastali uz telefon, nismo... Znači, normalno je da danas, zahvaljujući ovoj tehnologiji i kvalitetu života koji raste, da su ljudi manje otporni. I to je normalno. A mi smo odrastali tako što ujutru doručkujem, izađem napolje i vratim se uveče kući. Ceo dan me nema. Apsolutno. I ako uberem neku voćku ili neko povrće, ukradem u nekom, u nekoj njivi usput i nastavljam dalje. Malo zavaram glad i idemo. I traje igra. Nosto smo bili u pokretu. I bili smo dosta, zbog toga žilaviji kasnije i otporniji i to je to. A koliko je u stvari bitno da planinari, alpinisti, svejedno ljudi koji se bave outdoorom, razumeju u stvari opremu? Da shvate celu priču oko toga?
Sad, to je drugi problem. Zato što danas, ovi, da kažemo, sadašnjoj generaciji, današnjim ljudima, prolazi kroz glavu prođe 1000 informacija dnevno. A mozak ima težnju da sutra da prođe još više. I nesvesno samo se zatrpavamo, a to su informacije koje traju od 3 do 5 sekundi, koje brišeš i šta onda gubiš? Gubiš fokus. Pažnju na neke detalje, a kad ne možeš da sagledaš te detalje, ne možeš ni širu sliku. Kad nema fokusa, ti samo prelaziš, idemo dalje na klik, a u stvarnom životu, konkretno na ekspedicijama i korišćenju te neke kvalitetne opreme, ja to vidim na ovim našim ekspedicijama koje mi organizujemo, vidim da ljudi ne znaju šta se mogu s tom opremom, ne znaju da je upotrebe. Šta u stvari treba bude neki zaključak što se opreme tiče? Da li je oprema alat ili treba bude maksimalni oslonac za nešto? Kako za koga? Oprema je za mene alat. Sredstvo da dođem do nekog cilja, ako je to cilj vrhu, onda je to. Mislim, nisam ja neko ko može baš da priča o ovoj savremenoj opremi, jer meni je sve što je bolje od onoga što sam ja koristio 90-ih i snalazio se na razne načine i sadašnju opremu sam znao da iskoristim na 5 različitih načina, zato što smo se snalazili i učio sam kroz te neke praktične primere. I onda sve što je bolje za mene je to dar s neba, kao super, sve mi je lakše, drugačije. A sad ovi ljudi koji danas kreću u planinu, oni nemaju to iskustvo da procjene kvalitet opreme. To je sad, mislim, postoji i u Katmandu oprema od low cost je i ima nekih stvari koje oni prave koje zadovoljavaju potrebe apsolutno i bezbednosne i sve standarde, ali ti ne znaš to. Ne možeš da proceniš. Drugo, imaš vrhunske brendove koje kupiš i kažeš osloniš se, traje godinu dana i pokida se, pocepa se ili se nešto desi. Moj ne samo to, nego jeftinije, to je po meni problem, jeftine stvari od skupih brendova su uglavnom đubre. Masovna proizvodnja. To je biznis i to je tako. Sad, to je stvar, mislim, u svemu je tako, to koji savjetujem ljude. Znači, ti moraš da ideš u planinu, pre svega ti si bitan. A onda ćeš ti vremeno da shvatiš šta je dobro za tebe, koja oprema. Ali baš za tebe. Baš za tebe, da je testiraš i da probaš i kažeš, i da nemaš emotivno vezivanje za tu opremu i da kažeš, ovo ne valja. Znači, prvo moraš ti da budeš spreman da se ti menjaš, pa ćeš onda ne menjaš i okruženje, odnosno tu opremu i to je to. A koliko je bitno u stvari opremu prilagoditi baš specifičnoj ekspediciji ili to može da bude onako prilično univerzalno? Ne može da bude univerzalno, znači svaka ekspedicija ima svoju priču, kao što svaka planina ima svoj karakter, način na koji organizuješ ekspediciju i plan uspona za svaku planinu je drugačiji. Ne može da se unificira. Ne može. Zašto? Zato što je priroda jedan živ organizam koji stalno je u pokretu, u promenama. I ti, ono što sam naučio na Himalajima jeste, ti kad dođeš u bazni kamp, mora da se ponašaš kao da si tu prvi put. Iako si bio 10 put. Jer se uslovi, što vremenski, mislim, kao atmosferske pojave, što planina, što razne stvari se tu menjaju i takvi uslovi kakve si imao, recimo, prethodni put, se više nikad neće ponoviti. Ne možeš se oslanjati bit će tako. Možeš samo da budeš dobar tumač znakova pored puta. Znači, možeš da tumačiš prirodu i da se prilagođavaš. I kroz ta prilagođavanja da nađeš najbolji put za ljude koje vodiš do vrha, da ih bezbedno dovedeš i da vratiš nazad. Znači, ti moraš da se prilagođavaš, a ne kao što većina radi, plan ekspedicije je takav po danima, treba to, treba tako, ovo se radi ovako, mislim, ništa gore nema nego da budeš dogmata, da se držiš rob nekih pravila, dogme i kažeš, idemo sad na planinu, pa ti si gotov. Znači, bar moje iskustvo govori da je većina ljudi takva u stvari. Ko se drži strogo pravila? Pa onaj ko nema iskustvo ili nesiguran u sebe. I ta pravila mu prave neki okvir gde se on osjeća sigurno. Čim iskoči iz toga,
kao neka nepredviđena okolnost, panika, šta sad? Pa ko je bio problem ljudima kad je se odronio Hillary Step? Svi su bili kao, i šta sad? Da, a u stvari je lakše. Lakše, da. U stvari je sad mnogo lakše. Sad kad napada dosta snega, zavisi od sezone do sezone, ni ne primetiš da je bilo tu nešto. Prešao Hillary Step. Kada vodiš manje iskusne ljude na ekspedicije, ko je tvoj savet vezano za korišćenje opreme? Pa, prvo da nabavka opreme ide u skladu sa tvojim znanjem i iskustvom. I onda, kupi, da vidimo šta je tvoj cilj. Hoćeš samo da penješ ove vrhove na Balkanu i da se planinariš, dobro, onda je to ova oprema koja sasvim zadovoljava sve to. Ne preskači stepenice pa kao, znaš, imam para, sad ću kupim, ne znam, nešto što je maltene za Everest. Nema potrebe. Prvo ti da se razvijaš i sad ta oprema je dovoljna za taj nivo. Pa ajmo sledeći nivo, onda uvek kažem ljudima, dobro, sad si stekao neko samopouzdanje, iskustvo, znanje, a je sledeći nivo, to ti je ova oprema. Ali uvek savjetuje neki donji nivo da ispuni neke standarde i bezbednost i da može da funkcioniše. Ako baš neko insistira i ima novca, brate, kupuj, sve u redu, i to može, ali ovo je dovoljno, kažem ono što je dovoljno. Ali mi je važnije da se ljudi nauče sa tim nekim basic stvarima, da nauče da koriste i da se kroz to razvijaju, da nauče malo da se snalaze sami i da stiču neko kvalitetno iskustvo kroz to. Mislim da to je neki moj princip. Odnosno, ti im prenosiš iskustvo koje im daje sigurnost. Moja reč sad ima, znači, neku težinu, to sam primetio, nisam toliko svestan sebe, ni svog znanja i iskustva, ali primećujem da ako ja nešto kažem da je tako, to je nekim ljudima, to je to, amin. I vrlo sam... Posle 30 godina iskustva i treba da bude tako. Pa dobro, ali vrlo je to opasno. Opasno davati savjeti, primati savjete, jer zašto? Desilo mi se par puta da ljudi na neki moje razmišljanje, moj savjet shvate bukvalno i da onda to posle različiti smo karakteri. Različito doživljavamo neke stvari u planini. I onda meni bilo to sasvim okej, ali toj osobi nije okej. To su sad te razlike. I onda vrlo sam oprezan u davanju savjeta. Ko je tebi u principu ključna stvar kad organizuješ ekspedicije? Šta je ono što je suština? Sve je ključno. Sve je ključno. Znači, prvo, sve je ključno tu nekako ranije je više ekspedicija bila avantura. Čak recimo 70-ih godina, 80-ih, je više bila avantura, a manje planiranje, ljudi su manje znali. Znači, količina znanja se povećava i... lakše se iskustvo prenosi, jer ti imaš sad to vidio, to da onda... I to je dobro. To je, recimo, pozitivna strana ovih novih tehnologija. Šta je ključno? Po meni idemo nekim redom. Znači, prvo je i osnova jeste komunikacija sa ljudima koje vodiš. Ali ta komunikacija mora da krene pre nego što odemo na ekspediciju. I građenje tima, timskog duha je osnova. Onda posle ide to planiranje, biranje tima, pre svega visijskih ovih vodiča, penjača, ko su ti ljudi, opet se svodi na ljude. Sledeća stvar je oprema koju prilagođavaš određenoj ekspediciji, određenom vrhu i onda, mislim, tu se stravične greške prave. Nije isto kad ti, ne znam, 1,5 tone, 2 tone imaš viška stvari, ili ti na pola ekspedicije zafali nešto. Nešto tu nisi isplanirao kako treba. Onda u baznom kampu, ključni čovjek u baznom kampu je kuvar. Mislim, hrana, zadovoljstvo, dovoljno hrane, kvalitetne hrane i tako dalje. Onda što tiče opreme, to je sad u baznom kampu imaš taj neki komunikacijski šator u kome imaš radio, mora postoji kvalitetna radio veza, bazna stanica sa visinskim kampovima, mora postoji satelitski link, znači moraš da vodiš računa o tome, internet, izvori energije. Izvori energije sa puno backupova. Znači, da li to puno solarnih panela, ali opet mora da imaš i agregat. I to ne jedan, nego dva. I šta na toj visini... Pa ne znam, crkne svećica i ti kao... Šta ćemo sad? Znači, sve mora da bude rezerva.
A za visinske kampove moraš da imaš bar 30% više šatora, jer može da oduva vetar, lavina, nešto užadi. Sve te opreme koje, lednih klinova za sneg i tako dalje, ono za fiksiranje smera i to. Onda ide, jako bitna stvar, to je menadžment visinskih kampova, znači gas. A bez gasa ne možeš topiš sneg, a bez vode si mrtav. To je jedna stvar. Druga, menadžment kiseonika. Kad, kako i u kom trenutku gde treba da se nađe. U kampu 1, 2, 3, 4. Kako se ostavljaju ti šatori, taj kiseonik. Generalno, jedna od taktika je da se samo ankeriše po 4-5 šatora neraspakovanih. Pa kad dođeš da dižeš, jer će biti lepo vreme, kad ti dođeš, znači u planu je, samo šalješ ljude kad je lepo vreme. Naravno, neđeš po... Ali ako uradiš setup kampa, šatora i odeš u bazu i da se skloniš kad je loše vreme, pa možda ga izlomi, da ga oduva i da ga padne lavina i ode sve do zjevola. I da ga neko zloupotrebi i uništi. To tek. Neće da ga zloupotrebi, nego možda nađeš mrtvog čoveka u šatoru od ovih takozvanih duhova, koji neće da plate ništa, nego gledaju, dođu u bazni kamp tvoj, kao, moji drugari su gore, pa sad nema nikog ovde, kao da klopa s nama. Kao, okej, dođi ručaj, a u stvari on sagleda celu situaciju tvoj, kad ćeš ti gore dole, i onda kad si ti u baznom kampu, on ide u visinske. Koristiti kiseonik, hranu, šator i sve to. Ali tu se desi jedan problem, a to je visinska bolest koja lako preraste u edem mozga, subjektivni osjećaj je tvoj da tebi okej. I kad si sam, a nemaš ni radio vezu sa bazom, nemaš ništa, teško da prepoznaš simptome. Ti se u stvari osjećaš dobro što se tebe tiče. Pa boriš se. Sve je okej. Boli me glava, nešto nije u redu, i samo se ujutru ukočiš i ne probudiš i kao umro od edema mozga. I onda nađeš čoveka u šatoru. Tako da, ajde pričamo o planiranju opreme, znači sve je tu bitno. To je, pogotovo planiranje završnog uspona, što tiče opreme, to je ključ. Jel praviš negde kompromis? Jel možeš da jel uopšte moguće napraviti kompromis što se opreme tiče? Nema tu kompromisa. Ako je vrh preko 8000 metara, nema kompromisa. Mora da bude sve kvalitetno i velika je stvar što se mene tiče, što sam ja prošao na jedan teži način priču do raznih tih vrhova i naučio da se snalazim i shvatio šta sme, šta ne sme i šta nikako ne sme da se radi i da kasnije kad sam počeo da vodim ekspedicije sam postao vrlo strog po pitanju bezbednosti. Znači, ne smete da radite ono što sam ja radio, jer to nije dobro i onda moraju neki standardi da se ispoštuju, jer mislim, odgovaraš za te ljude i njihova bezbednost je na prvom mestu. Sad, vrh, to je ako bude, bude. Naravno. Sad, to je... Da li to ljudi shvataju? Da li shvataju da je to delimično i sreća? Ne shvataju ljudi to uopšte. Znači, to je ona priča, ako se otvori planina, otvori se vrh, šansa je tu, ajde da probamo da iskoristimo. Ono što sam primetio, pogotovo na ovim ozbiljnim ekspedicijama, kažem iznad 8000 metara, uhvati ljude neko ludilo da je spreman da žrtvuje svoj život. Ako mu kažeš, ok, sada se tvoje stanje sada je ovako i ako nastaviš dalje, šanse da ćeš da umreš ili su 90%. Koliko imam šanse? 10%? Ako to. Idemo. Većina ljudi će tako da odgovori. Strašno. Da li je to ta borba sa hipoksijom, da ljudi izgube jednostavno fokus, ili je samo to, kako zovu, high altitude madness? Nije, to je, bazično je problem u dokazivanju. To je neka priča svačija. Mnogi se neće složiti sa mnom, ali to su traume iz detinjstva. Znači, ubeđen sam u to. To je neki potisnuti bes, ko zna šta tu sve ima i onda tu čovek mora da ide do kraja, da se ostvari, da izgura to. Ne znam, to je sada moje mišljenje, iz ovog toliko godina. Znači, nisam tako razmišljao ranije, naravno, ali mislim da je to. Mali broj ljudi
da kažemo, uspe da pobedi to nesvesno i da ono shvati situaciju i da kaže, ok, idem nazad. Čak u procesu aklimatizacije imamo jednu smiješnu situaciju, to je da nakon aklimatizacije treba dođeš u bazni kamp i da odmaraš ili da ideš na neku manju visinu, da još bolje da se telo odmori. Većina ljudi, znaš šta radi kada dođu u bazni kamp i kaže narednih 10 dana neće, idu u penju okolo na vrhu, troše se još više. To je taj neizdrž, znači. Ili dešava se situacija da dođe ono C1, C2, C4, recimo 8000 metara i kaže, ok, sad treba sledeći noć je loše, menja se vreme, vrati se na 6400 u ABC, pa ćemo ponovo da pokušamo, to je bolje za tebe. Ne, on kaže, ja ostajem ovde. Ostaje još jednu noć na 8000 da bi sledeće noći... U zoni smrti. Pa kao. I ljudi to rade. Ne može dopreš do njih. To je, blizina vrha ih opije i ta šansa da tu sam blizu... To je, sad i nikad više. Da, to je sad i nikad više. Tako sam ja razmišljao isto. Ko je tebi bio najkritičnija situacija u tebi lično? Pa, povratak sa Everesta. Spust. Da, to je... Mislim, logično, znači ti kad ideš ka gore, prvo adrenalin pumpa i sve snage. I to te u stvari da strast, želja da popneš, da se dokažeš i to je jedna stvar. Druga stvar, masa ljudi koji koriste kiseonik, njima je, imaš kiseonika, a kad se vraćaš nazad, već si potrošio manje i tako dalje, pada i adrenalin. Drugo, potrošio si ti tu, i ako si imao neki energy bar, potrošio si i vodu, već i onda ceo sistem pada i prilikom spuštanja praviš takve greške koje nikad u životu ne bi napravio, jer već i ta hipoksija i sve to, već ljuljaš i ideš, dovoljno malo, često se dešava ono sa derezama, znaš, zakačim nogavicu ili nešto negde i ko nisi osiguran, ćao zdravo. Smešne su to situacije, znaš. Tako da to je opasnije. Ja sam se vraćao pod potpuno hipoksijom zato što bez kiseonika na vrh nazad i onda kad je totalno, onda ja sam se gasio. Odspam, ne znam, 15-20 minuta, možda i više, nemam pojma koliko. Dobro je da si imao kontrolu da se probudiš. Pa nije to kontrola, to ne znam. Što sam se budio, ne znam. Nemam pojma, ali sam se budio i jako je važno da sam bio svestan gde sam, šta se dešava i što treba dalje da radim. Kao tu sam, ok, sledeća faza, to idemo dole, daj uže, spusti se, nastavi dalje i kad, tačno sam osjetio to, kad ti potrošiš puno energije na neku aktivnost koja traži angažovanje svih mišića, znači do totalnog kraja sam došao i čim neki veći napor, ja se gasim. Spavam, pa dođem sebi i onda posle, ali brzo uči. Kao, više ne smem to da radim, sad moram diši duboko polako, svaki spor. I tek sam došao u 6 popodne u Južno sedlo, u kamp, tako da... Šta te vuklo napred? Da se vratim dole, pa ne razmišljaš o tome. Nemaš, kao, nemam ja osjećaj to neki ni straha, ni borbe, kao, idem, vidim te šatore, te žute tačke, onih 225 Norface-ovi šatora, i kao idem ka tome, ali stvari vučete kao to je kraj. Kao napokon. Da se odmorim i tako to. To je, ali nažalost onda sam morao da provedem još jednu noć na 8000, pa tek onda dođe. I tek onda kad sam sledeći dan prošao kroz C3 na 7300, C2 dole u ABC-u na 6400, tek tada sam osjetio svoje telo, energiju, prvi put i jeo normalno. Jeo hranu, ne? Hranu, kuvar jedan pokojni je sad, Pasak Temba, nastradao je u onoj čuvenoj lavini 2015. 16. da, u baznom kampu i onda kad je on napravio klopu i kad sam jeo, onda sam izašao napolje. Wow, konačno, to kraj. Kada se to sve tako završi, kada se vratiš kući, jel ima tu neka praznina ili nešto, jesi
Onako, kao što kažu, izduvan balon. Ne. Znaš, to je najveći benefit po meni, i opet pričam iz ličnog iskustva. Kad dođeš posle tako u neke himalajske ekspedicije, prvo osjetiš takav jedan mir i spokoj i toliko se usporiš da samo posmatraš stvari oko sebe i dođeš u Beograd i posmatraš ljudi i kažeš gde ovi žure, šta se ovo dešava? Šta se dešava? Kakav je ovo svet? Sve ti je čudno. Onda to traje jedno 7 dana, dok te život urbani u gradu i ta kolotečina svakodnevnog života, obaveza, i počneš ti da se ubrzavaš i samo u jednom trenutku shvatiš da i ti hodaš brzo kao i drugi. I mir je nestao. Onda posle određenog vremena uđeš i ti u neki speed, u neko ludilo zbog posla, zbog svega toga, mislim, to je način života u gradu. Onda logično je, počneš da maštaš o tome da se vratiš tamo, iako je to i teže i opasnije i sve to, znaš da težiš, valjda da dođeš opet do tog mira, do te neke ravnoteže. Protok vremena je drugačiji. Znači, ovde dan traje kratko, na Himalajima dan traje ko 5 ovde. To svi kažu. To je ta razlika i čovjeku to prija. Mislim, ja uspevam sad, čak i ovde kod nas, kad odem u planinu sa porodicom, sad smo bili za praznike, imao sam 2 dana sam imao taj osjećaj kao čoveče, će ovaj dan da se završi. Napokon. Ali to je toliko dobro. Ja uživam u tome. I mnogo mi je drago kad osjetim to i kao, dobro je, znači da živim kako treba. To je to. Jel imaš sada neku želju za nekim ozbiljnim izazovom? Nešto novo i posebno. Gledaj, kad si prošao toliko, više ta reč, izazov, ne postoji u tvom rečniku i više nije neki challenge kao odlazak da nešto u planinu, da se nešto dokažeš. Znači, nemam više potrebu da se dokazujem ani sebi, ani drugima. To, znači nemaš potrebu ni sebi više da... Ne, i sad je već, odlazak u planinu je već hodočašće, već je drugi nivo, a postoji jedna potreba, a to je da ne odeš sa ovog sveta, a da ne preneseš ta iskustva drugima i onda volim to da radim, da pričam, odem u planinu, da objašnjavam drugima to svoje iskustvo da prenosim, pa sad oni šta će s tim da urade, to je njihova stvar i loži me to, uživam da vidim kako drugi rastu, kako napreduju u tome, kako su sve bolji i bolji, ali dosta vodim računa o toj nekoj etičkoj komponenti, odnosu prema prirodi i prema drugim ljudima, o pravom putu, zašto to u stvari radiš, da li radiš samo zbog fotografije i recke ili fotografije na Instagramu i da ti drugi aplaudiraju ili ima neki dublji smisao tog tvog puta. I šta je poruka mladim alpinistima, baš alpinistima, ljudima koji hoće nešto više? Gledaj sad, ja kao mlad penjač i to na 90-ih, ja nisam slušao starije. Sve to što su oni pričali, to je meni bilo kao daj. Zato je sad vrlo teško dati neki savjet. Pokušat ću da objasnim kako ja to doživljavam. Znači, ja sam uvek imao varijantu da sve to što oni pričaju, daj da proverim ja to stvarno. Ajde da mi vidimo da li je to... Je li to tako ili nije? Pa nekad ne poslušaš, pa razbiješ glavu, ali to je tvoje iskustvo. Naučio si nešto i ideš dalje. A danas mladima, mislim, verujem u ove nove generacije da oni će sami pronaći svoj put. U skladu sa načinom života koji žive, naći će neku svoju priču. Ne mogu ja sad u ovim godinama da njima savjetujem kako da žive u narednih 20-30, kad niko živ ne zna šta će se desiti. Ali ono što je sigurno, mogu da im kažem jednu stvar, da sve uvek proveravaju sami, da ove sada nove generacije imaju divnu osobinu, a to je da ne poštuju lažne autoritete. Znači, moraš stvarno da
da znaš i da imaš to iskustvo i da to što prenosiš, da živiš to što pričaš. A ne da pričaš jedno, radiš drugo. To i zato verujem da će ove generacije da nađu pravi put. A ono što mogu da kažem svim mladim alpinistima jeste samo step by step. Idi stepenicu po stepenicu, nema prečice do vrha. To ne postoji. I to je uvek pogrešno. Oni danas, zbog načina života, oni, kad ima neki problem, oni gledaju da ga reše što je kraće i što brže. I idemo dalje. Ali tu neko iskustvo ne ostane. I važno da idu to polako i da uče, da stiču neka iskustva lična, jer tehnologije današnje ne omogućavaju da steknu iskustvo. To je problem. Malo pre smo rekli, jednostavno moraš da donosiš sam odluke, a ne neki AI, da ti, šta će da kaže ChatGPT, to je to, okej. Ali nisi ti donao odluku. Donela je mašina, znači donela je veštačka inteligencija, donesi odluku, idi dalje, rešavaj probleme, ne idi nikad linijom manjeg otpora i posle određenog vremena steći ćeš određeno samopouzdanje i sve će biti lakše i jednostavnije. To je to. A ti ćeš da se kao osoba gradiš, da sazrevaš, a onda će ti stvarno pomoći da se u svakodnevnom životu bolje osjećaš i da imaš kvalitetni život. Sve se to preliva jedno u drugo. Koja je najvažnija lekcija koju je planina tebi prenela, lično? Pa gledaj, posle 30 godina odlazaka u Himalaje ima toga mnogo i onda imaš puno životnih lekcija koje vremenom prerastu, znači još se to sužava i dobiješ neku esenciju, znači kada životna lekcija postane životni princip. Imaš neke principe koje tebi lično, koji si sve to prošao, mnogo govore. Nekom drugom ne znači ništa. Ali tebi neka rečenica znači sve. U stvari, ti na osnovu rečenice možeš da napišeš knjigu. Odnosno, sve ono što si doživeo. Sad, neki od tih životnih principa su, na primjer, evo, mogu da to podelim sa vama. Jedan od prvih životnih principa, tam još negdje iz 90-ih, za mene je bio, znači, to je otkrovenje. Čoveka ne čine njegove mogućnosti, već njegovi izbori. To ti ono što te određuje kad preuzmeš odgovornost za neko delo koje radiš i kad naučiš da priznaš da si pogrešio, to je jedna stvar, i kad naučiš da kažeš reč ne, kada nisi uvek u fazonu da. To znači da si na dobrom putu. Druga stvar, kasnije, u radu sa ljudima uvek kažem, ima jedan princip koji kaže nameru da nešto dobiješ promeni u nameru da nešto daš. I dobit ćeš ono čega si se odrekao. I mene, znači, život mi je dokazao da to radi besprekorno, da je to savršen balans energije, da je to ta ravnoteža u prirodi i da to može da se poredi sa kvantnom fizikom, da bukvalno, ne znam, miligram nečega ovde dovodi do nečega, miligram, tačno, i uvek priroda teži, ravnoteži, uvek je tako. Znaš, to je, i, ne znam, evo, princip koji kaže, to je meni trebalo dugo da naučim, a to je budi zadovoljan sobom i zahvalan drugima za sve ono što ti se dešava u životu. Uglavnom ljude koji se dokazuju i gledaju samo taj vrh kao da će sutra da nestane i da je to njima sve u životu, ako to ne bude gotov sam, sve će da propadne, uglavnom nose neko nezadovoljstvo, ili iz nezadovoljstva se sve to i dešava. Ali biti zadovoljan sobom je za mene bio klik veliki u mom životu i to je taj moment, a na to se normalno nadovezuje da budeš zahvalan drugima od kojih si nešto naučio. I to je opet proces. I to je malo pre sam rekao, to je proces sazrevanja. Znači, to su sve neki principi, ima ih puno, ne znam, možda jednog dana u nekoj knjizi. Ima vremena. Stići ćeš. To je ono čuvena priča kad stalno ljudi pitaju, a kao, što ne napišete neku knjigu? Ima vremena za to. I dalje sam suviše aktivan. To je ono što je nezgodno.
ali mislim, sigurno će se desiti tako. Ili možda ne knjiga, možda to malo vremen, sad u ovom vremenu možda neki zapis druge priče. Knjiga, već pišem, tako da znam, desit će se. Odlično. Za kraj, imamo čuvena naša 3 pitanja. Koji ti je omiljeni komad opreme? Gledaj, 90. godina kad je to sve bilo ono i low cost i no name i made in Kathmandu, postoje ono brand i dan danas postoji, ali više nije ni blizu onoga što je bio, a to je North Face. I onda je to bio pojam. Da, ima ti North Face. Pojam je bio taj North Face i imam jaknu perjanu, onu 700 čuvenu Summit serija koja je iz 1998. I ta jakna je popela i Šoju, i Manaslu, i Everest, i Aconcagua nekoliko puta i tako dalje. I kući mi je i ne koristim je više, pozajmljujem je ljudima kad idu na neke ozbiljne ekspedicije, samo da je vrate nazad i to je to. Odlično. Koji komad opreme ne voliš, a moraš da ga koristiš? Nema tako. To ne postoji. Odlično. A koji komad opreme si baš želeo, štedeo, u nekom trenutku ga kupio i onda ga više nisi ni koristio? Stavi ormar i to je to. Pa, cipele za Everest. To. Jednom korištene. Jednom korištene i to i kao, šta sad? To je realno, tako da konkretno za Everest postoji, mislim, svu ovu drugu opremu možeš da koristiš i vrhunsku vreću za spavanje i ne znam, perje i to, ali te cipele, ne znam, danas vidim ljudi da koriste te cipele za neke mnogo niže vrhove, pa mi je to onako malo čudno, ali u stvari, valjda su ljudi zimogrožljivi, manje otporni. Ili time nadoknađuju te svoje strahove. I ne znam, ili ne verujem da se vreme promenilo, toplije se na Himalajima, je sad mnogo toplije nego što je bilo i zbog toga je lakše, ali opasnije zbog lavina. Sezone su se promenile, više ljudi sad koji nisu u tome, ja sam jako vezan svake godine za Himalaje, za Nepal, pratim sve to i vidim koliko ljudi koji se zaleću prvi put greše sa sezonama, kad sad treba ići. Na koju planinu i onda me pitaju, a što ne, na ovo je vrh sad, a što? Pa ako ćeš da gineš, idi sad. Zato što na 6000 metara teče potok. U tom glečeru nekad je bio led, sad je potok, sad je toplo i sad to se, u maju mesecu se lomi sve. Pa kada idem? Pa idi u martu, idi u novembru. Pa kao hladno, ma nije hladno. Ne pada ništa, stabilno je, sve je okej, onda, mislim, lokalne vodiče to znaju. Odlično. Ali to je u stvari glavna priča. Živeti sa promenama na planini, ne biti Znači, otvoren uvek za učenje i za promenu. I kao nešto najnormalnije prihvataš to i to je sad nova situacija, hajde vidimo kako da rešimo problem. Kako sad da se time bavimo. Da se prilagodi tome i to je. Dragane, jako mi je prijao ovaj razgovor, nadam se i tebi, i nekako, stvarno svaki put kad razgovaram sa tobom, toliko puno novih stvari naučim i saznam i izuzetno mi je stvarno i čast i zadovoljstvo što smo te ugostili danas kod nas. Hvala tebi.